Poštovane koleginice i kolege, rudari Kolubare i svi zaposleni u JP-EPS-u. Obraćam vam se po ko zna koji put, a sada neposredno pred izbore, koji su, kao što znate, raspisani 6. oktobra 2022. godine za celu elektroprivredu Srbije i koji će se održati u rudarskom basenu Kolubara 14. i 15. ovog meseca, novembra, sa ciljem da već jednom stavimo tačku na sve nedoumice, na sve prljavštine, na sve ono što se dešava i što prati sindikat, a direktno utiče na položaj radnika i bojim se da je vreme i suviše dugo proteklo i da više nemamo vremena, već kasnimo, nemamo vremena za čekanje, s obzirom da idu tektonske promjene, kako bih ja rekao, u Kolubari i u elektroprivredi Srbije, jer je najavljeno akcionarsko društvo, prelazak u AD, što podrazumeva određene loše stvari, da tako kažem, po zaposlene u elektroprivredi Srbije i još niz stvari koje su kao prateće prisutne u ovih proteklih godinu dana. Ja nisam pričao u poslednjim obraćanjima puno o sistematizaciji radnih mesta u elektroprivredi Srbije, pogotovo u Kolubari. Nisam pričao o vrednovanju ljudi, o koeficijentima, nisam pričao o onome što je trenutno najaktuelnije, a to je vrednost radnog sata koja iz meseca u mesec varira i koja, čini mi se, pravi najveću zabunu među zaposlenima i najveću nedoumicu kod ljudi stvara. Znate, jedni pričaju kriv je gospodin Tomašević, VD direktor EPS-a, jedni kažu kriv je gospodin Grčić, jedni kažu krivo je ovaj, kriv je onaj. Jedini krivac za tu situaciju je sindikat radnika EPS-a i sindikat Kolubare. Znači da nemate više nedoumicu, nije kriv ni stari poslodavac, ni novi poslodavac, nego je kriv sindikat Kolubare. Jer sindikat Kolubare i sindikat EPS-a je dozvolio Grčiću da radi šta je hteo i kako je hteo, i to je proizvod njihovog rada. U stvari, ovo što se sada dešava je proizvod nakaradnog postupanja iz tog vremena. Nijednog trenutka ne želim, pogotovo ne danas u ovom obraćanju vama, da branim gospodina Miroslava Tomaševića, trenutnog VD direktora, ali prosto ne mogu da ne kažem i ne izrazim svoje zadovoljstvo za sve ono što on radi i što čini zajedno sa novim rukovodstvom, koji je delom stari, jedan deo je novih ljudi, da bi spasao EPS, vratio obraz, pre svega Kolubari i Tentu, zbog one strašne havarije koja se desila 12. decembra. Svedoci ste ovih dana da u predizbornoj kampanji učestvujemo, kako mi, tako i druga strana, nažalost, druga strana, jer smo se podelili, svi znate kako smo se podelili, i što je najveća tragedija u ovom trenutku, u toj kampanji učestvuje bivši direktor površinskih kopova Srđan Olimpijević, Cipi, što je po meni u najmanju ruku te reči glupo. Glupo za njega. Ja prosto nisam dugo mogao da verujem da se taj čovjek sa te pozicije na kojoj je bio opredelio da se bavi sindikatom, s obzirom da je on mlad čovjek, da ima nekih, ne znam, nija 40, možda 4-5 godina, i da njemu nije mesto ovde, ali je verovatno shvatio kako je zabrljao tamo, jer dobrim delom zbog činjenja njegovog Milana Mišković zajedno sa Rankovićem, predsjednikom sindikata Kolubare, bivšim, je valjda svestan toga da sada treba da završi započeti posao i u sindikatu. Gospodo rudari, poštovani prijatelji, ovog puta ste vi ti koji se pitate i ne dozvolite da se to desi. Ja sam po ko zna koji put stao ispred vas i rekao slične stvari ili iste, i evo još jednom ću to ponoviti, i iskreno nadam se da je to stvarno poslednji put u mom radnom veku i u životu da se vama obraćam za neke izbore. Ovde se ne glasa Milan Đorđević Đokin. Ovde se glasate vi. Vi glasate za sebe. Glasate za svoju budućnost, glasate za budućnost svoje dece i svojih unuka.
Ljudi, ako vi sada u ovom trenutku ne prepoznajete priču one druge strane, koja je jako aktivna na našoj sramnoj lokalnoj televiziji, GEM, ako vi ne prepoznajete ovo što gospodin Ranković priča i ovaj nesrećni Radoslav Krsmanović, onda mi je stvarno žao, onda ne treba da pobedimo mi na izborima i ne treba moja grupacija na čelu sa mnom da predstavlja zaposlene. Ali ja sam duboko ubeđen i verujem u vas i znam da će većina biti uz nas koji želimo, i to je moja, kako da kažem, životna misija na kraju karijere, da spasimo sindikat Elektroprivrede i sindikat Kolubare i da ga vratimo na ono mesto na kome je bio pre oktobra prošle godine. Da mu vratimo stari sjaj, da sindikat radnika EPS-a bude sindikat radnika EPS-a, da sindikalna organizacija Kolubara bude i dalje najmoćnija u toj hijerarhiji sindikalnih organizacija, ali da deli iste vrednosti sa kolegama iz TENT-a, iz Kostolca, iz Hidroelektrane, Đerdapa, Bajina Bašta, iz EPS snabdevanja, iz uprave EPS-a, iz panonskih elektrana, iz svih preduzeća koja sačinjavaju sindikat radnika EPS-a, i da ne bude niko dominantan i da niko ne misli da je Bogom dan i da je važniji, vredniji ili jači od onog drugog. Sindikat radnika EPS-a ima veoma važan zadatak u narednih godinu, 2 dana. Znate da su bili izbori, da smo dobili novu ministarku. Valjda sam ja nisam bio srećan da me niko ne shvati pogrešno, pogotovo da me ne shvati pogrešno gospođa Zorana Mihajlović, koja će ovo možda vidjeti, da sam ja srećan zato što ona više nije ministar. Ne zbog toga, nego sam srećan zbog sebe, skinuo sam veliki teret sa leđa. Jer mi je okačen na lažna priča kako sam ja strani plaćenik, kako sam domaći izdajnik, kako sam Zorana Mihajlović čovek, kako smo Zorana i ja uništili EPS i tako dalje. Ja ću vas kratko samo posjetiti da ne bude ovaj snimak dug, jer nećete imati možda strpljenja da sve ovo vidite i ispratite. Krenuo bih od 22. oktobra prošle godine. Sednica glavnog odbora koju je zakazao tada nelegitimni Miodrag Ranković, već u tom trenutku bivši predsjednik sindikalne organizacije Kolubara, a i da je bio predsjednik sindikalne organizacije Kolubara, nije imao pravo po važećem statutu da zakaže sednicu glavnog odbora. Sednici glavnog odbora koja je održana u termoelektrani Nikola Tesla 22. oktobra prošle godine je prisustvovalo 28 ljudi, od kojih je 20 bilo legitimni članovi glavnog odbora. 8 ljudi koji su glasali su se lažno predstavili, nisu imali mandat člana glavnog odbora. I da to već jednom bude rudarima i svim radnicima u EPS-u jasno. Odluka Ustavnog suda koja je došla 3. novembra ove godine, pre neki dan, je, vidim, napravila veliku polemiku, a veliku pometnju i strah kod gospodina Rankovića i Raše Krsmanovića i gospodina Čolića i svih onih ljudi koji su radili mnogo krivičnih dela, učinili od tog 22. oktobra činom otimanja pečata, otimanja računa sindikatu površinskih kopova, sindikatu radnika EPS-a i na svim drugim nivoima, gde su donosili sve do dana današnjeg i dalje donose nelegitimne i protivzakonite odluke. Znači ovako, da vam kratko pojasnim. I izmene statuta u članu 79 nisu u skladu sa Ustavom Republike Srbije. I znači ono što je gospodin Ranković juče pokušao, onako sramno, neznalački, da objasni na GEM-u, prosto ne stoji. Nigde nisam rekao, ni ja, ni bilo ko od mojih kolega, da je Ustavni sud proglasio statut nevažećim. Ne, nego član 79 stav 2, koji govori da izmene statuta mogu da stupe na snagu posle 8 dana i objavljivanjem tamo gde to zakon propisuje. Oni to nisu učinili. Što znači u prevodu? Pazite, oni su išli na jedan sraman čin. Doneli su izmene statuta u tački 3 i rekli su stupa danom donošenja na snagu u momentu donošenja. Zašto? Zato što su već u tački 4 posle 5 minuta raspravljali o mojoj smeni i dizanjem nelegitimnih ruku uspeli da smene predsjednika sindikata EPS-a. Zato je nelegitimna odluka o smeni Milana Đorđevića, Đokinog,
predsjednika glavnog odbora sindikata EPS-a i sve ostale odluke koje su toga dana donešene na glavnom odboru. Odgovorno stojim iza svake reči, vidjet ćete kada bude došlo tumačenje odluke Ustavnog suda ko je bio u pravu. Vratit ću se na onaj sramni protest i tešku zloupotrebu rudara Kolubare i ostalih kolega širom Elektroprivrede Srbije iz Kalenića od prošle godine, na kojoj se zaigrao moj kolega, nažalost. Kako on to kaže, bivši pobratim Ranković, i u euforiji, i to sam čuo da je rekao na Gemu pre neki dan, stavio na glasanje moju smenu. Tada nije imao čak ni tu lažnu izmenu statuta. Znači još jedna laž i teška manipulacija vama, dragi koleginici i kolege. A onda, posle toga je otišao na Gem, navijačku televiziju svoju i rekao, znate, oni na kopovima imaju većinu i oni rade po zakonu, ali eto, mi ćemo malo raditi protiv zakona, pa nema veze. Ima veze, gospodine Rankoviću, sad je došlo vreme da položite račune ovoj zemlji za ono što ste radili. A oteli ste račun pomoću nekih struktura i sudske vlasti u ovom gradu, ili tužilaštva, ili već ne znam koga, oteli ste dokumentaciju kompletnu iz sindikata površinskih kopova iz Voroševca, oteli ste račun, oteli ste nadležnosti sindikatu površinskih kopova. Da biste nas omalovažili, pa vam to nije bilo dovoljno. Pa ste nas čak i isključili iz sindikata. Samovoljno, bez obaveštenja, bez prava na žalbu, bez prava reči. Kao što vidite, ja sam doneo legitimnu odluku na glavnom odboru sindikata radnika EPS-a i to većinom glasova. Sa delom ljudi koji su se vratili u izvorni glavni odbor, kome sam ja predsjedavao i na koji sam biran kao nosilac jedinstvene sindikalne izborne liste 2017. godine, na kome ste svi vi, gospodo, bivše kolege iz Kolubare, a i šire, bili potpisnici tog istog sporazuma i obavezali se da radite. Onog trenutka kada ste me smenili, bilo to po zakonu ili protiv zakona, bili ste dužni da raspišete prevremene izbore, jer vi više od tog dana ne postojite. Po izbornoj listi, gospodo, bili ste dužni da raspustite sindikat Elektroprivrede Srbije i da raspišete časne izbore. U pravu su rudari, radnici pojedini koji komentarišu na društvenim mrežama ovih dana, ja koliko stignem pratim, ali prate neke moje kolege pa mi to prenose, koji kažu dosta više prepucavanja, dosta nam je više i Picija i Đokinog. U pravu ste, gospodo. Đokin je stao na čelo liste, ako bude mogao da povežemo konci i da spasimo sindikat radnika EPS-a, da ostane vama mlađima u budućnosti da se borite za prava radnika. Ovi izbori ne znače da nećete imati svi mogućnosti, nećete dobiti šansu veoma brzo ko želi da se bavi sindikatom, da se pridruži ovoj grupi ljudi koja izlazi 14. i 15. novembra na izbore i da date svoj doprinos u svemu što se bude radilo dalje u Elektroprivredi Srbije. Znači, molim vas, još jednom ću samo kratko pojasniti. Sve što se nalazi na sudu i sve što ova gospoda prikazuje laž, ja sam dobio više od 10 krivičnih prijava od gospode i te prijave potpisao je Radosav Krsmanović, a kreira ih Bogdan Vukotić, koji je, on je sad specijalni savjetnik, izvinite, on je sad savjetnik koji naplaćuje svoje intelektualne sposobnosti u 1000 evra od sindikata radnika EPS-a, od vaše članarine i delom od državnog novca države Srbije, to jest Vlade Republike Srbije koja je osnivač i vlasnik ovog preduzeća, još uvek, u 100%. Što otprilike nije želja druge strane. Želja druge strane je da satanizuje EPS da bi se Kolubara i EPS rasparčali. Dobro razmislite kad budete gledali ovaj snimak, ovo o čemu ja pričam. Ja mogu da pričam 3 sata, ali da ne bih bio dosadan. Suština je u ovome, što sam do sada rekao. Svaki dan dežuram u UKP-u, u MUP-u, Upravi gradske policije u 29. novembru, u MUP-u Stari grad i tako dalje i tako dalje. Dajem izjave i pravdam se za nešto, za šta nemam razloga da se pravdam, ali prosto ljudi moraju da postupaju po optužnicama koje su ovi ljudi podneli protiv mene. Podneli su ljudi optužnicu na mene, to je prijavu krivičnu kako sam zloupotrebio pečate sindikata radnika EPS-a. Podneli su drugu krivičnu prijavu na mene kako sam blokirao račun sindikata radnika EPS-a i umiru deca
radnika zbog mene umiru radnici, ja ne mogu da se leče. Notorna laž. Nikada ni jednog trenutka nisam dozvolio da bude blokiran račun sindikata radnika EPS-a. Sindikat radnika EPS-a radi, funkcioniše. To što rade nelegitimni ljudi i što donose odluke nelegitimni ljudi, to će se na, ja mislim, svim organima i svim sudovima u ovoj zemlji odlučivati. I svako će raditi svoj posao kada za to dođe vreme. A ja ću samo još radi istine da iznesem još dve stvari. Evo i malo pre pola sata sam bio šokiran onim što sam dobio. Znači, ovi ljudi nemaju skrupula i nemaju granicu. Pazite, dobio sam rješenje od opštinskog suda u Lazarevcu gde se odbija predlog tužioca sindikata radnika EPS-a da se odredi privremena mera i naloži tuženom Milanu Đorđeviću da odmah prestane sa preduzimanjem aktivnosti i radnje radi održavanja izbora za sve organe i tela zaposlenih članova sindikata u JP EPS-u, a time i ogranku RB Kolubara Lazarevac zakazanim za 14. i 15. novembar. Moje nije da to kažem, ali hvala ovoj gospođi sudiji koja je donela ovakvu odluku. Žena je radila po pravu i po pravdi i po zakonima ove zemlje. I naravno odbila je njihov predlog da se meni naredi da prekinem izborne radnje. Ja sada pitam sve zaposlene, rudare, kolubare, sve radnike u EPS-u. Zašto si Radosav Krsmanoviću? Zašto je Radosav Krsmanović, izvinite, traži ovo od mene, nateran od Miodraga Rankovića i te grupe nelegitimnih ljudi, da prekinem radnje kad sam ja nelegalan? Pa zašto ste tražili, zašto se plašite, gospodo, izbora? Zašto se plašite Đokinog i grupe časnih ljudi koji oko sebe okupljaju, po mom skromnom mišljenju, više od 80% radnika u Kolubari i radnici Kolubare i radnici Elektroprivrede Srbije? Moja poruka za vas je danas: izađite na izbore 14. i 15. novembra, bez straha, bez pomisli da može da vam neko učini nešto nažao. Oslobodite se pretnji Zorice Ranković, koja javno proziva i omalovažava ljude, iznosi tajne podatke o lečenju radnika i njihovih članova porodice. Ja sam ti dala pare za ovo, dobila si pomoć za ovo ili dobio si za ono. Oslobodite se, molim vas, toga. Revanšizma ne sme da bude. Pretnje ne smeju da vas pokolebaju. Zašto? Zato što je prošlo vreme Milorada Grčić. Prošlo je vreme kada je Milorad Grčić naredio da se meni prebi obadve ruke i noge, da ostanem invalid. Kada je Miodrag Ranković rekao: jebe mi se za vašu decu, oprostite mi na izražavanju ovakvom, ali prosto moram to da izgovorim. I otišao na njegovu stranu. Ne ponovilo se više nikada, ali bez obzira ko vodi EPS i ko sutra bude rukovodioc, radnici, niko vam neće pomoći ako ne pomognete sami sebi. Mi smo, na sreću ili na žalost, jedina institucija koja je tu da pomogne i da zaštiti radnike. I kao takvi imamo veliku odgovornost, verujte. I veliki je teret na nama. Jer vremena, taman mislimo da je prošlo ono najgore. Ne, nije prošlo najgore. I nemojte nasedati na provokaciji, pretnje i ucene gospodina Srđana Olimpijevića. Ja sam te zaposlio, ja sam ti dao rešenje, ja sam ovo, ja sam ono. Srđane Olimpijeviću, ja ti poručujem odavde, nemoj se brukati, nemoj rušiti tvoje dostojanstvo, nemoj rušiti imidž koji si imao. Nemaš potrebe. Idi časno u predizbornu kampanju, a ljudi će reći svoje. Jer da ste imali petlju i da se niste plašili, vi biste lepo seli sa nama i da bi se lepo dogovorili da idemo zajedno na izbore. A znali ste pritom i znate da radite nelegalnu stvar. I nije vam po zakonu i neće vam biti priznati izbori. Legitimni izbori u sindikalizaciji Kolubara su 14. i 15. novembra. Legitimni izbori su po odluci koje je raspisao glavni odbor kome sam ja predsjedavao, su za ceo EPS.
raspisani na način da su sve sindikalne organizacije dužne da sve svoje izborne radnje završe do 23. decembra, kada će se pristupiti izboru glavnog odbora i svih tela, pa uključujući i predsjednika i potpredsjednike sindikata radnika EPS-a. Propustio sam puno toga možda da kažem, a mnogo je važno. Samo vas molim, nemojte nasedati na pretnje njihove. Nemaju pravo da vam prete. I molim vas, da u najboljem redu i miru, dostojanstveno, pokažemo 14. i 15. da smo mi normalni ljudi i da nećemo da dozvolimo da nam nešto što nam se zove druga kuća urušava bilo ko, a ta druga kuća se zove Kolubara i Elektroprivreda Srbije. Jer svi živimo, i mi i naše porodice, od zarade koju ostvarujemo ovde. I na kraju sve da vas pozdravim i da vam poželim puno sreće i uspeha i da nas Bog čuva ove zime, da izađemo iz ove zime i verujte, ja javno još jednom kažem da podržavam rad gospodina Miroslava Tomaševića i njegovog tima koji se grčevito bore zajedno sa vama, jer bez vas je to nemoguće uraditi, da vratimo ugled Kolubari i EPS-u, da imamo dovoljno električne energije za sve građane ove zemlje i za državu Srbiju. Hvala vam.